Dobroveče, ja sam Silvija Slamnik. Hronologija događaja u odnosu vlasti i opozicije ubacila je u konfuziju i politički najpismenije. Od insistiranja na dijalogu stiglo se do postavljanja ultimatuma i bojkota dijaloga, pretnji bojkotom izbora, a onda i disonantnih tonova između samih predlagača svega toga. Tako se došlo do možda i najvećeg paradoksa, bojkota onih koji hoće bojkot. Deo opozicije danas nije bio na sastanku u Narodnoj skupštini, a oni koji jesu iz liste Srbije protiv nasilja demonstrativno su ga i napustili. Napustio je i pokret slobodnih građana poslanički klub Stranke slobode i pravde Dragana Đilasa, jer su iznenada došli do saznanja da, kako su rekli, imaju nepovratno razilaženje u vrednostima. I šta sve može da se desi do 2. juna kada su beogradski izbori? Sasvim logično pitanje. Večeras ću o tome razgovarati sa gostima koje evo, najavit ću sada, a posle reklama ćemo i otpočeti razgovor. Đorđe Milićević, ministar bez portfelja, Đorđe Vukadinović, politički analitičar i urednik Nove srpske političke misli i Vladan Glišić, advokat i osnivač političke mreže. Idemo sada odmah na reklame, pa se vraćamo u studiju na razgovor. Vidimo se brzo. U studiju u Sijanja su Đorđe Milićević, ministar bez portfelja. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Đorđe Vukadinović, politički analitičar i urednik Nove srpske političke misli. Dobrodošli, dobroveče. I Vladan Glišić, advokat i osnivač Narodne mreže. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu. Ministre Milićeviću, da li ste shvatili šta je danas opoziciju toliko naljutilo da su morali da izađu sa sastanka sa još jednog trećeg tog pokušaja dijaloga u Narodnoj skupštini. Rekli su da je sve to farsa. Od predsjednice parlamenta smo čuli da je to sa druge strane bio politički performans, a ne dijalog. Nama nije ništa jasno i u uvodu koji sam i rekla da bi čak i politički najpismenije sve ovo što se dešava poslednjih nedelja vrlo zbunilo. Da li možete da pojasnite vi? Ne mislim da je uopšte zbunjivo. Naprotiv, podsjeća na situaciju iz 2020. godine kada smo započeli međustranački dijalog i kada smo otprilike imali nešto sličnu situaciju. Ja ću samo napraviti digresiju i jednu rečenicu, ne mislim da se vraćamo u prošlost. Tada smo imali otprilike sličnu situaciju kada je jedan deo takozvane opozicije pozvao evropske parlamentarce da posreduju u međustranačkom dijalogu baš o izbornim uslovima između vlasti i opozicije i na tom prvom sastanku, ja se jako dobro sećam, na kojim su učestvovali na Fakultetu političkih nauka, bilo je 42 zahteva ili bojkot. Čini mi se da se, evo, 2024. dakle, 4 godine nakon 2020. godine, vraćamo otprilike u identičnu situaciju. Dakle, mi smo svi postavljali pitanje, uglavnom se postavljalo pitanje nakon izbora predsjednice Narodne skupštine Republike Srbije, Ane Brnabić, da li je ona pravi izbor, pa smo slušali svakojake razloge od predstavnika opozicije. Ja moram priznati, nisam čuo ni jedan valjani razlog zašto Ana Brnabić ne može da bude predsjednica Narodne skupštine Republike Srbije. Lično sam rekao da sam ubeđen da će ona ozbiljno, odgovorno i posvećeno obavljati tu funkciju kao što je obavljala funkciju predsjednice vlade Republike Srbije, ali isto tako sam rekao da će pozvati, kao što je i učinila odmah nakon izbora, pozvati na dijalog i vlast i opoziciju i da će parlament, Narodna skupština Republike Srbije, biti simbol demokratičnosti, efikasnosti, transparentnosti i javnosti u radu. I to se desilo odmah nakon konstituisanja Narodne skupštine Republike Srbije. Dakle, imali smo preporuke ODIR-a. Neću se osvrtati na ono što se dešavalo kada je reč o rezoluciji Evropskog parlamenta, mada pretpostavljam da ćemo i o tome nešto večeras govoriti. Dakle, zakazan je prvi kolegijum. Prvi kolegijum je bio vezan za odbore, drugi kolegijum vezan konkretno za implementaciju 25 preporuka ODIR-a. Na koji način kroz dijalog da se dođe do implementacije preporuka ODIR-a. Da li postoji mogućnost da malo konkretnije govorite o današnjem danu, pošto to što ste rekli današnji bilo prethodnih nedelja i dosta smo bistrili. Današnji dan je samo nastavak onoga što se dešavalo u prethodnim sastancima. Dakle, imate situaciju da zapravo govorite o izbornim uslovima, a od svega želite da napravite farsu. Kroz tu farsu želite sebe da predstavite kao žrtvu. A zašto želite sebe da predstavite kao žrtvu? Pa da bi pobegli od izbornog debakla koji vas očekuje 2. juna.
jer ne možete mi reći, insistirali ste na parlamentarnim izborima, republičkim izborima, okupljeni oko nekog koncepta koji je meni morbidan, moram priznati, a koji je danas vidljiv. Ako kažete da je koncept okupljanja te samozvane opozicije bio nakon 25, nažalost, izgubljenih života u Srbiji, Aleksandar Vučić i vladajuća koalicija ne mogu dobiti poverenje građana, ja ne znam šta reći, šta drugo reći. A onda tražite i beogradske izbore. Dobijete parlamentarne izbore, jer jasno vam je stavljeno do znanja da niko nije vezan za funkciju, niko nije vezan za fotelju. Želite izbore, izvolite, imate izbore, imate parlamentarne izbore, republičke izbore, imate beogradske izbore. Završe se parlamentarne izbore i u 21 i 30 ili 22 časa vi shvatite da ste pokradeni na beogradskim izborima jer ste bili ubeđeni da ćete pobediti na beogradskim izborima. A onda krećete da pričate o nekim navodnim krađama, onda krećete da pričate o... Sami ste malo pre rekli da nećete mnogo da pričate o toj prošlosti i da se vraćate. Ja samo hoću da shvatam, ubacili ste taj širi kontekst, to je sasvim u redu. Dakle, nastavak svega onoga što se dešavalo, na sednici kolegijuma na kojoj je trebalo da se razgovara konkretno o preporukama ODIHR-a, od prvog trenutka se nije razgovaralo o onome što jeste suštinski najvažnije, a to je kako zakonodavna vlast da implementira kroz izmene i dopune zakona preporuke, 25 preporuka ODIHR-a koje se tiču izbornih uslova, već se razgovaralo i preduslov da bi se razgovaralo o preporukama ODIHR-a su bili zahtevi opozicije, konkretno tri zahteva opozicije. Dva zahteva opozicije ili ultimatuma opozicije u načelu su prihvaćena. Taj treći nije prihvaćen jer nije fontana želja. Ne možete vi u jednom trenutku da tražite da izbori budu zajedno, u drugom trenutku ćete tražiti da izbori budu odvojeni i to sve činite samo sa razlogom. Da čujemo sada šta misli i ostali uvaženi sagovornici u vezi sa time. Gospodine Vukadinoviću, pa jel vidite da li u opoziciji uopšte želi da joj vlast bude ta takozvana fontana želja? Jel ovo bio jedan bezobrazni ultimatum ili su bili logični uslovi? Da li je to bila farsa, kako oni kažu? Pa i jedna i druga strana u stvari kaže da je bila farsa. Jel jeste, šta je? Pa sad sve zavisi u kom smislu farsa. Ono što je ključno je da se mi tu ne zamajamo. Postoji kriza i problem legitimnosti političkog sistema u Srbiji. To možemo zatvarati oči pred tim, ali veliki deo građana ove zemlje prosto ne veruje vlasti. To ne znači da obožava opoziciju, daleko od toga, ali ne veruje da vlast pravi poštene izbore. Posle beogradskih izbora pojavilo se dosta ozbiljnih indicija da je bilo marifetluka. Što uopšte ne znači da vlast nije dobila mnogo glasova, da nema veliku podršku Srpska napredna stranka i naravno i ostali njihovi koalicioni partneri imaju i veću nego što to opozicija voli da čuje, imaju. Čak i u Beogradu imaju veliku, ali je to u Beogradu znatno nejasnije i neizvesnije. Kad prebrojite glasove za vlast i za opoziciju, onda opozicija čak dobija i više. Kad prebrojite mandate, onda su oni negde pata karte jer je dosta ovih opozicijnih glasova završilo ispod crte, a deo je otišao ovom pokretu dr. Nestorovića koji se izmakao i koji je rekao da neće da učestvuje u dogovorima oko vlasti. Bilo kako bilo, da su oni podržali opoziciju, vlast bi pala u Beogradu. Da su podržali vlast, komotno bi se formirala vlast. Dosadašnja vlast bi formirala beogradsku vlast. Tako da, blago rečeno, ima dokaza i indicija o marifetlucima. To ne znači da se radi o stotinama hiljada, naravno da ne. Ali sigurno procena dva, a ovde se radi u Beogradu o procentu dva, je bilo tih, kako se kaže, fantomskih glasača, bilo je čudnih mesta gde su neke straćere, gde ima 50, 60, 120 registrovanih birača i to je nešto je demantovano, nešto, Boga mi, nije demantovano. I uključio se i OEBS, uključio se i Evropski parlament, na kraju krajeva ODIHR je izdao svoje preporuke i sad smo tu gde smo. Ali, kažem, nije počelo to sa ODIHR-ovim preporukama. Počelo je sa time da prosto opozicija, ili barem 4/5 opozicija, da kažemo, da nikog ne osporava, svako može da kaže da je opozicija, ali 4/5 opozicije, parlamentarne, i više čak od tog procenta, kaže, to su znači svi ove Srbije protiv nasilja i koalicije NADA, smatraju da neće izlaziti više na takve izbore. Ne znači što su razmaženi, nego što smatraju da, i što ja verujem u poštenim
u poštenoj ili relativno poštenoj utakmici, vlast ima ozbiljne šanse. I sada, i u junu, i u septembru. Znači, uopšte ne znači da se radi o tome da ako vlast prihvati, da će onda oni izgubiti izbore u Beogradu. Daleko od toga. Ja mislim da je prosto neko je najjači i najodgovorniji. Vlast je najjača i ona je sad ta koja mora da pruži neke gestove dobre volje. Oni zapravo nisu pružili. Ovo načinom prihvatanje... A ona studijski... dva razloga, ne vidite priča, kao gestove dobre volje. Kao tri uslova, dva su prihvatili. Ali to je šarada klasična. Nije ništa konkretno prihvaćeno, nego je prihvaćeno, pričamo o RTS-u, o javnom servisu, i prihvaćeno je da se razgovara o biračkom spisku. Dakle, jedini koji je bio konkretan zahtjev. A taj treći zahtjev je vrlo logičan. Znači, vrlo logično se svi izbori održi u isto vreme. Ne svi, nego svi lokalni izbori. Pa, ajde sad, zamisli da je obrnuto, da je sad tu neko, gospodin Milićević je tu, ali dobro, mogu da bude neko iz SNS-a, svejedno, on je iz SPS-a. Pa sada su svi zajedno na listi. Sad, pa jesu, sad, da, sad više nema razlika. Sad je svejedno, ali svejedno. Zamisli da je obrnuto. Kakve bi argumente, kakve bi vatromet retorički, kakve bi drama se pravila da je neko iz ove tadašnje, nekadašnje vlasti, a sadašnje opozicije, rekao, hajde, glasamo 2. juna na beogradskim, a onda ponovo isti birači treba da izlaze 2. juna. Ali vrlo zanimljivo, moram da pročitam apropo toga, ono što je 1. oktobra 2023. godine Zoran Lutovac ispred koalicije Srbije protiv nasilja rekao, mi zahtevamo razdvojene izbore, ako ne budu razdvojeni, imaće građane na ulicama. To je ono o čemu sam... 3. april 2024. Ali ja sam da vam odgovorim, pošto to čujemo 100 puta. Pa razdvojene izbore. Ali odmah vam kažem, oni traže razdvojene republičke i lokalne izbore. To nije isto, mi govorimo o lokalnim. Shvatam i to. Ali dozvolite, Đorđe, vi znate šta je, ali gledalci ne znaju. Dozvolite da pročitam. I beogradske, i lokalne, i republičke. Jeste, tako je bilo. 3. aprila Zoran Lutovac kaže, zahtevamo da izbori budu spojeni 2. juna ili na jesen. Ako nije po zakonu, neka promene zakon. Ako se ne ispuni ovaj zahtev, neće biti izbora. E pa sada je pitanje šta se desilo. Znači, možete vaditi iz konteksta. Znači, oni su prošle godine tražili da budu razdvojeni, to ima smisla. Lokalni od republičkih izbora. I to stvarno ima smisla, taj zahtev. Na kraju su izašli. Ali šta je teći za... Zar nije mešetarinje, zar nije inženjering? Ajmo realno pogledajmo. Da raspišete lokalne izbore u 62 ili 64 opštine što je vlast raspisala. Zašto? I to je onim opštinama gde stoje najbolje. Pa koga zavitlamo? Sad ponovno hoće da se ponovno... Jer, pazite, opozicija nema, ali mi u glasačku kao što ima vlast. Ja to... Evo, gospodin Milićević, dok vi pričate, toliko elokventno podiže nema, ruku. Dakle, nije želao da vas prekida. Ja sam u kultu, to je odlično. Prekidam. Jeste, ja ali ću ja dati reč. Dajte vam završenu rečenicu, pa da ja sam nekultur. Molim vas, dakle, poenta je u tome. Kako pravda se da se raspišu izbori u trećini, ne znam, lokalnih samouprava u decembru, i to tako što podnesu ostavke. Pa da nije to farsa. Da gradonačelnici rukovodstva tih opština u kojima SNS ima apsolutnu većinu, apsolutnu i neospornu većinu i podršku, se raspišu samo da bi se išlo na te izbore, da glasa se na pokrajinskim izborima, a da se ne glasa ni u jednom gradu, niti opštini u Vojvodini. Dakle, zar to nije mešetarije, zar to nije inženjering? Pa nemojte sad da smo niko nije baš naivan. Gospodine Glišiću, pa odgovorite vi na ovo pitanje. Bili ste opozicija, pa do duše i dalje ste opozicija. Da li ovo mešetarenje ili taj izborni inženjering? Pa naravno, izborni inženjering je nešto što se ovde radi, ja mislim, već 30 godina od kad su raspisani, od kad smo vratili parlamentarizam, i to je nešto što je svaka vlast radila. Ono što je, recimo, bila velika izborna krađa 2012. godine, kada je pokret kome smo pripadali tada i ljudi iz Narodne mreže, bio brutalno pokraden na izborima, niko nije reagovao, jer je politički koji klasi odgovaralo da novi igrač se ne pojavi. Ideje koje smo mi tada zastupali su ideje koje sad recikliraju i mi Glas iz naroda, i mi Snaga naroda, i Novi DSS, i Zavetnici. Svi oni to recikliraju, samo tada se niko nije setio da kaže ljudi, pokradeni su ljudi. A da ne pričamo o izbornim mešetarenjima koje su bila i pre toga, pa 96. 97. kada su građani morali da brane izbornu volju. Znači, mi ovdje imamo jedan dugotrajan sistemski problem koji nije vezan za aktuelnu vlast, ali aktuelna vlast, kao i svaka vlast, to koristi za svoje inženjeringe da sebi namesti izbore kako bi im odgovaralo. Međutim, preko puta u opoziciji su ljudi koji su to radili kad su bili na vlasti. Prema tome, tu je taj problem što nekako se ovo pretvara, ovaj galimatijas koji imamo, gde jedna i druga strana ima ozbiljne argumente, i gospodin Milićević i gospodin Vukadinović. Ali sve se nekako pretvara u sindikalnu borbu političkih partija.
A ono što je suštinska priča jeste pitanje koje, recimo, mogu da pohvalim novi DSS koji je danas principijelno reagovao pa nije došao na te pregovore, bez obzira što je dobro da se pregovori kakvi god održavaju institucijama, jer je bolje to nego one nerede koje smo imali neki godin. A kad ste spomenuli principijelnost novog DSS-a, da li vam je principijelno da oni promene praktično na svoju, znam, ok, da, kažete za to, ali pitanje principa njihove politike da od jasno desnog prave koaliciju sa Srbijom protiv nas? Oni to objašnjavaju potrebom sistemskog rešenja i ostao promenom sistema koji je najgori i ostao. Ja to ne podržavam i mislim da je to pogrešan politički potez, jer mislim da treba da se ostane dosledan svojim idejama, da ono o čemu treba se razgovara u celom opozicionom bloku jeste pitanje pripreme za bilo koje izbore i ono što je totalna neodgovornost sve te opozicije, da oni nemaju ozbiljne čuvare kutija, a to je 18.000 ljudi koji treba sačuvaju glasove ljudi koji te glasove daju. Znači, zamislite, vi dolazite kod nekoga i kažete dajte mi glas, a onda ne možete ga sačuvati. A to ne može da se kaže da je to problem vlasti, jer vaši čuvari kutija potpisuju zapisnike. Znači, ako to pogledate, to je jedna njihova neodgovornost. Međutim, slažem se sa gospodinom Vukadinovićem, onaj ko je najjači, i to toliko najjači, je najodgovorniji za taj izborni proces. Ali da bi bili pošteni, moramo kažemo da je i to nešto što se već 4-5 godina menja. I menja se. Neke stvari su poboljšane, bolje su nego što su bile, bolje nego što su bile u nekim prethodnim režimima. Ali suštinski, ono što je suštinsko pitanje koje se tiče birača koji glasaju protiv ove vlasti zato što misle da ona možda klizi suviše u susret gospodinu Hilu i gospodinu Žofreu, a to je ozbiljno pitanje, jer ko je najbolje prošao na prethodnim parlamentarnim izborima? Pa gospodin Hill, imate preko 50% ljudi u ovoj zemlji koji kažu nećemo u euroatlantske integracije, a u parlamentu imate preko 80% poslanika koji će za to da glasaju. Znači, to je totalna deformacija. Koliko ste rekli, izvinite, samo? Preko 80% poslanika koji će glasati za euroatlantske integracije. Za NATO? A šta je Evropska unija danas? Molim. A šta je danas Evropska unija nego političko krilo NATO? Nemojte, molim. Pa mislim, ako ste za put u Brisel, vi ste za put u Vašington. To je... Nije to sasvim jasna distinkcija između spoljne politike od 22. februara, vojnog opredeljenja. Od 22. februara 2022. Evropska unija je postala sluškinja NATO-a i ne možete ući u Evropsku uniju da ne uđete. Ministar Milićević ovde upisao teze dok ste govorili... Samo da iskoristim, da samo završim ovo što je vrlo bitno, jeste šta danas na tim razgovorima traži gospodin Hill i gospodin Žofre. Šta radimo mi sa Odirom koji se nije osvrnuo na onu krađu i bezobrazluk na severu Kosova i Metohije gde su glasali i to nije problem. I kako takva institucija može bilo kome ozbiljnom u ovoj zemlji da bude predstavnik bilo čega? E, to je pitanje i za vlast i za opoziciju. A šta kaže vlast? Mislim na vas. A šta danas predstavnici opozicije, samozvane opozicije, traže kod nekog Rota koji je predstavnik Evropskog parlamenta, koji je antisrpski uvek raspoložen, koji nikada ništa nije pozitivno rekao o Srbiji, zalagao se za rezoluciju o Srebrenici i umjesto da sede u Narodnoj skupštini Republike Srbije gde primaju platu i za šta imaju odgovornost prema građanima Srbije, oni sede kod Rota, ćaskaju, prave selfije i fotografije. Mislim da to i ostali sagovornici fotografiju ili makar negativno. Ja pitam samo, a šta rade? Dakle, hajde samo da nekoliko, ja sam pomno slušao i nisam želeo naravno da prekidam sagovornike. Ajmo samo nekoliko stvari. Gospodin Glišić je rekao da li se stvari menjaju. Ja mislim da se stvari, gospodine Glišiću, menjaju. U smislu da smo tokom prethodnog međustranačkog dijaloga, a vi se jako dobro sećate, mislim da ste u tom periodu bili u parlamentu, razgovarali ne samo sa političkim strankama koje su želele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, već smo razgovore vodili u dva kolose, kako se sećate, pa smo razgovarali sa političkim strankama koje nisu želele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, u drugom koloseku sa političkim strankama koje su želele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, tražeći konsenzus na inicijativu predsjednika Republike Aleksandra Vučića i predsjednika tada Narodne skupštine Republike Srbije Ivice Dačića i razgovarali sa svim van parlamentarnim strankama. I ja mislim da je to najširi oblik demokratije. I na taj način došli do određenog konsenzusa. Što se tiče, konkretno, vi kažete marifetluci 2012. godine. Gospodine Glišiću, vi se sećate i 2000. godine. I meni je čudno, znate, da oni koji danas govore o pitanju Kosova i Metohije, pa oni su otpisali 2000. godine Kosovo i Metohiju, jer su glasove sa Kosova i Metohije ovako ostavili po strani i rekli Kosovo i Metohije i glas Srbi sa prostora Kosova i Metohije za nas ne postoje, Koštunica je pobedio. Tako bilo. Ispravite me ako grešim. Dakle, već 2000. godine su otpisali Kosovo i Metohiju. Da ne govorim o periodu 2004. 2008. godine i tako dalje i tako dalje. Kada govorimo o marifetlucima, šta to znači konkretno
marifetluci. Ajde, evo primer Beograda i beogradskih poslednjih beogradskih izbora. Marifetluk bi bio da je predsednik Srbije dozvolio, pošto je postojala legalna većina, ponavljam, legalna većina. Dakle, niste, gospodine Vukadinoviću, u pravu kada kažete da, ne znam, lista koju ste spomenuli je mogla na jednu ili na drugu stranu. Nije mogla, jer veći deo odbornika je želeo da bude uz vladajuću većinu. Ali predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić je insistirao da imamo pun legitimitet. A taj pun legitimitet znači da se celokupna izborna lista izjasni da li je spremna da preuzme odgovornost i da bude deo vladajuće koalicije ili nije spremna da preuzme odgovornost i ne bude deo vladajuće koalicije. Da je bila spremna, nastavili bi proces konstituisanja Skupštine grada Beograda. Pošto nisu spremni, idemo na nove izbore u Beogradu. Dakle, što se tiče, vi ste rekli, uključen je i Evropski parlament. Čekajte, ali zašto je uključen Evropski parlament? Rezolucija, misleći verovatno na rezoluciju koja je sačinjena u Evropskom parlamentu. Gledajte, predstavnici samozvane opozicije, i ja kažem samozvane opozicije, ja sam gospodina Glišića smatrao uvek opozicionarom. Zašto? Zato što sam bio u parlamentu u trenutku kada je on boravio u parlamentu, imali smo debate, dijaloge, konstruktivne diskuzije i gospodin Vukadinović. I oni su bili opozicija vladajuće koalicije. Imali su kritički osvrt prema radu vladajuće koalicije, nudili određene alternative, davali određene sugestije, davali određene predloge, ali nisam čuo od gospodina Glišića, recimo, ja nikada nisam čuo da je bio protiv svoje države i protiv svog naroda. Kako vi možete... Ne, nisam. Ne, oprostite. Dakle, kako vi možete biti opozicija svojoj državi i kako možete biti opozicija svom narodu? A zašto to kažem? U Evropskom parlamentu, ne u Evropskom parlamentu, već u jednoj od kancelarija Evropskog parlamenta, su se pojavili samozvani opozicionari, razgovarali sa albanskim lobistima. Pre toga je sačinjena rezolucija Evropskog parlamenta. Povod jesu bili izborni uslovi u Srbiji. Ali se najmanje razgovaralo o izbornim uslovima u Srbiji. Razgovaralo se o onome što je suština. A šta je suština? Priznati nezavisnost takozvanog Kosova, distancirati se od našeg naroda na prostoru Republike Srpske i uvesti sankcije Rusiji. Što se tiče izbora, postojala je samo jedna teza. Pomozite nam da sklonimo Aleksandra Vučića. Ne dozvolite da on bude nosilac izborne liste i sve ćemo učiniti. Dakle, jedan podanički, jedan poslušnički odnos. Sve smo spremni da učinimo, samo sklonite da Aleksandar Vučić ne bude nosilac izborne liste. A ja ću sad da vas vratim na 2012. koju ste vi pomenuli. 2012. godine, tada predsednik Republike Srbije, predsednik Demokratske stranke Boris Tadić, je samo inicijativno, bez konsultacija sa političkim strankama, ako se sećate, raspisao predsedničke izbore, raspisao parlamentarne izbore, raspisao lokalne izbore. Svaka lista je nosila naziv Boris Tadić, pa onda nadalje od parlamentarnih do lokalnih. I ni jednog trenutka se to nije dovodilo u pitanje. Poslednje izmene i dopune zakona o izboru narodnih poslanika i o lokalnim izborima su učinjene 2011. godine i nakon 2020. godine određene dopune nakon razgovora sa evropskim parlamentarcima. Na današnjem razgovoru sa predstavnicima vlasti i opozicije, opozicije one koja je želela da učestvuje na početku sastanka, ja imam informaciju konkretno da je predsednica parlamenta pripremila Zakon o izboru narodnih poslanika, Zakon o lokalnim izborima, Zakon o finansiranju političkih stranaka, Zakon o sprečavanju korupcije i Zakon o Ustavnom sudu. Želeći da kroz ovih pet zakonskih predloga, kroz ovih pet zakonskih predloga razgovara sa predstavnicima opozicije, oni se konkretno tiču od 25, 7 preporuka koliko je sadržano u preporukama. Ali je tražila da se do sutra, do 12, dostavi predlog opozicije kako dalje da radimo na preporukama ODIR-a. Ovo je sada citat, ne želimo da se igramo više mačke i miša i sve ostalo. Sve ukazuje na to da se... Želeći sve vreme da nastavi dijalog. Sve ukazuje da se neće to baš tako nastaviti i sve ovo je pitanje da li može da se nazove dijalogom. Je li sve to dovodi do bojkota i kome to uopšte i odgovara?
Pa ja mislim, bojkot u suštini ne odgovara nikome. Da ne odgovara ni vlasti, mada oni kažu, o super, baš još bolje nećemo imati takozvanu opoziciju. Znači, ja se govorim takozvana vlast, a mogli bismo, s obzirom da kako se povijaju pod, nemojte se ljutiti gospodine Milićeviću, ali kako se povijaju pod molbama ili željama Kristofera Hila i razno i drugih ambasadora, ali pre svega njega, i kad je reč o, ne znam, paradi ponosa, dobro, ali ja sam tek prve rečenici. Ja sam samo digao ruku. Dobro, samo kažem tek sam. Ali bolje bi da tu i kamera vidi. Samo sam digao ruku. Da gledalci vidi. A ja bih mogao da dižem ruku malo ne svoje vreme dok vi pričate. Ne, samo sam digao ruku, signalizirao, ništa više. Okej. Dakle, s obzirom na to kako se povijemo, odnosno vlast pod molbama gospodina Hila, mogu bih reći i takozvana vlast, ali samo pričamo o takozvanoj opoziciji. Isto tako, mene negdira i smeta, mislim da je loše predstaviti jednu stranu ili polovinu ili četvrtinu, kako hoćete, ili 40% građana Srbije ili Beograda, kao izdajnike koji idu oko i pojavaju vlast u, ne znam, institucijama evropskim i patriotsku vlast nasuprot te takve izdajničke opozicije koja kao se bori kao lav da zaštiti Srbiju nacionalne interese. Mislim, to nažalost nije tačno, prvo srećam, nije tačno, a nažalost nije tačno ovo za vlast. Dakle, sve ustupke, sva popuštanja, sve kapitulacije, sva poniženja koje smo pretrpili na Kosovu u poslednjih 10-12 godina, to nam je predala ova vlast. To kažem, vlast Aleksandra Vučića i Ivice Dačića. Od Briselskog sporazuma, evo, koji će sad koliko punih godina... Šta je priredila samo, nisam... Poniženja, poraza čije na Kosovu, koje sada gledamo u položaju, strašnom položaju Srba. A znam da teško je to da čujete, pa meni nije lako. Pa kako nije neistina? Pa pogledajte šta je Srbija imala, šta je Srbija držala. I Srbi šta su držali 2012. godine, 2011. Mnogo je držala, mnogo toga. A vidite... Sad odjedno, nema više parlamentarizma. Pa zato što kada su... Pa čekajte, ne. U pitanju država, ja nemam... Pa ne, mojte, pa i pitanje je država i kada vi pričate o takozvanoj opoziciji. Pa bilo bi dobro i da se malo više fokusiramo na ono što zanima... Pa ovo, verujte, ljude zavijem... Hvatam da je jako važno, razumem. Pa mnogo više građane Srbije, samo su dopingovani, medijski, anestezirani, mnogo više zanima šta je Srbija izgubila i dala na Kosovu. Možda je morala, možda nije morala. Da, slažem se, da uradimo tematske emisije, zbog toga moram da branim svoju temu onoga što je... Ma brani koji je odnoj temu, ali ja moram da branim državu. Dobro, pa branimo državu. Napadate državu. Pomenuli ste 2000. godinu. Ovakvim stavom napadate državu. 2000. godinu i to se po te izbore, to je prošao program socijalista iz vas, to je u redu, 24. septembra, dakle, i to poništavanje glasova, pa kaže, to je rekao gospodin Milićević, svašta on kaže, sve tako se podrazumeva, jer ja ne uskačem u reč. Pa kaže, otpisali su tadašnja već vlast, odnosno DOS je otpisao Kosovo i Metohiju, jer nije uvažio glasove Srba sa Kosova. Moram da kažem, nažalost, gospodin Milićeviću, nije to uradila tadašnja vlast, nego je to na kraju uradio Ustavni sud, izborna komisija, jer ste bezočno krali glasove na Kosovu, jer su Drenici, gde nema Srba, glasalo masovno na Slobodana Miloševića. 10 godina, ajde budemo realni, 10 godina ste trpali u kutije, 10 godina ste trpali u kutije glasove Albanaca. A vi ste sve to videli i vi to sve znate. Pa, to, nažalost, za Kosovo i za Drenicu znamo. No, znate. Koliko su bili ste na Kosovu i bili ste u Drenici. Pa, ima ljudi koji su bili. Jeste vi bili? Pa postoje rezultati. Jeste vi bili? Pa kakve veze imaju? Jeste li vi bili? Dobro, to je dobro za emisiju da sad malo gledam. Ne, jeste li vi bili? Pa postoje zapisnici. Ja vas pitam, jeste li vi bili? Zapisnici postoje i govore suprotno od onoga što vi pričate. Ne govore. I nemojte da izmišljate i nemojte da dovodite građane, nemojte da dovodite građane Srbije u zabludu. Ne, mogu da prećutim kada govorite o nekim stvarima, kada govorite o državi. Kada govorite neistinu, ja ne mogu to da prečutim. Pa vi branite svojih 40 godina, 5 godina vlasti vaše stranke sa 3 godine pauze. Ja branim 40 godina. Znate šta vama smeta? Vama smeta što je Socijalistička partija Srbije prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. A ne smeta meni. A vi nikada nećete to biti. Ma ne smeta meni, gospodine Milićević. Vama to jako smeta. Ma ne smeta meni. I vi to ponavljate iz emisije u emisiju. Ponavljate iz emisije u emisiju. Ne znam da li shvatate, ali pogledajte prethodne emisije pa ćete vidjeti. Imamo generacije koje nas nasleđuju, to je ideja koja ide s kolena na koleno. Kako vi ne shvatate? S kolena na koleno da ide. Ma kako vi ne shvatate? Ideja se prenosi. Dobre stare ideje za nova vremena. To je ono što vi... Dobre stare ideje za nova vremena, to vi nikada nećete shvatiti. Kada govorite o Slobodanu Miloševiću, onda vi treba da ustanete. Onda vi treba da ustanete kada pominjete ime Slobodana Miloševića. Ja vam kažem, kada govorite o Slobodanu Miloševiću, onda treba da ustanete. Ja ne
O državniku Slobodanu Miloševiću. Ali, Boga mi, i o sramnom načinu kako je 28. juna isporučen Haškom tribunalu. Mogu da govorim paralelno sa vama, ali to ne želim da radim. Evo, dozvolite jednu rečenicu. Ja sam jedan od malobrojnih koji je negodovao i bunio se onda kada je izručen na kakav način Hašk. Nisam vas video. Ja je bio javno na televiziji. Nisam vas video. Pa niste gledali. Bio sam, pa gledao sam, pa sve vreme sam bio tu. Gde god me ko zvao, ja sam osudio to izručenje. A slabo su zvali. Pa slabo smo izvali, ali i bilo. Čak sam uspio na nekim medijima velikim to da kažem. Nisu me mnogo zvali, naravno, tada. Jer su svi, jer i vaša stranka ćutala pred tim. Iz različitih razloga ste ćutali, niste se brzo... Sve vreme smo bili ispred Vile. Ja sam sve vreme bio ispred Vile sa 22 godine. Ama, eto, svaka čast. Sa 22 godine. I bio sam prvi put kandidat za poslanika sa ponosom decembra 2000. godine. A sad se vratimo. Vratimo se na bojkot. Vratimo se na bojkot. Dakle, bojkot nije... Ne, vratit ćemo se na državu. Dozvolite, molim. Moramo u dva minuta da se vratimo na državu. Stvarno mislite da vi vratite, da vi stvarno mislite da vi branite državu. Pa država je povukla se sa Kosova gore nego taj Milošić. Izbora je svakako važna. Taj Milošić, koji ja imam mnogo primedbe, ali ja sam, znači, žalio kada izručen. Koji konkretno slučaj mislite? Od 2012. Čekajte, samo sekund. Od 2012. Govorim o tome, 2012. Šta je prethodilo od 2012. godini? Bolne stvari, ali mi ne možemo sprečiti Kosovo. Šta je prethodilo od 2012. godini? Mi ne možemo sprečiti Kosovo. Šta je prethodilo od 2012. godini? Pa ne razgovaram. To je za vas dijalog, gospodine. Ali šta je prethodilo, recite mi samo, šta je prethodilo? Nemojte vi meni smiješ času reći. Ne, samo vas pitan šta je prethodilo. Razne stvari, prethodilo i 99. i 2008. A šta je bilo 99. Pa vojska se povukla, ali je ostala severno od Kosova, su naše snage ostale, naši ljudi, naše bezbednosne službe su ostale. E, vi ste, gospodine Milićeviću, to vi meni ne znate da ja kažem. Vi ste, ova vlast, vi, Aleksandar Vučić i SPS, ste se povukli posle 2012. Ono što je, evo, Milošević ako hoćete, Đinđić, Koštunica, što su Tadić, što su zadržali, sve to vreme, severno od Ibra, tu je funkcionisala država Srbija, gospodin Milićić. I vi ste to predali. To dobar deo gledalca ne zna. Vi skočite kada to se kaže. Šta smo predali? Srbe severno od Ibra. Severno od Ibra ste predali i sada pogledajte šta se dešava. Pogledajte kako mi je sudbina. Evo, završio sam. Evo ovako. Ne može gospodin Vukadinović da završi, a ja da ćutim. Nisam vam ni to rekla. Pa ne može da izvrne salvu uvreda. To je salva uvreda. Ne meni. To je salva uvreda građanima Srbije. Govori se o 99. godini. Govori se o tome kako je tada izdata Srbija. Govori se, pretpostavljam se, o Rambujevu. Pretpostavljam o Rambujevu. Tada su postojala dva uslova. Jedan uslov je bio da Albanci ili Kosovari mogu da se nakon tri godine izjasne o svojoj nezavisnosti. Drugi uslov da NATO slobodno može da kreće po Srbiji. Da se to dozvolilo, danas bi imali već nezavisno Kosovo. Ja ne pomenuli o čemu govorimo. Govori se o 2000. Ajmo dalje. 2000. godine, 28. juna 2000. godine, 28. juna je Slobodan Milošević 2000. godine izgubi izbore. 28. juna, priznao to. 28. juna, isporučen Haškom tribunalu. U Srbiji, med i mleko, evropske integracije, nema više pritisaka. A šta je bilo 2004. A šta je bilo 2008. Važno je... Ne. Važno je samo da kažemo... Ne, čekajte. Kada vi kažete... Čekajte, molim vas, kada kažete da su Vučić i Dačić... Čekajte, kada kažete da su Vučić i Dačić 2012. predali Srbe. A ja želim da vam kažem, 2011. je bilo sve potpisano. 2011. je sve bilo potpisano. 2012. se stalo, jer je 6. maja na Đurđevdan 2012. su bili izbori, pa je bilo nepopularno govoriti o tome. A nacionalnim državnim projektom Aleksandar Vučić i Ivica Dačić su pitanje Kosova i Metohije vratili na dnevni red od priznavanjem. 28 država je povuklo odluku. Ma kakve priče o Deda Mrazu? Uzmite papir i olovku, pogledajte Generalnu skupštinu Ujedinjenih nacija. O čemu vi pričate, bre? O čemu vi pričate? Šta se uradilo 2008. godine kada je proglašeno, kada je došlo do proglašenja jednostrane nezavisnosti? Ništa slabo, ništa slabo, loše. Sedelo se u foteljama, izdavalo se onako čvrsta, stabilna saopštenja i branili se Srbi sa prostora Kosova i Metohije. Ne, povela se nakon 2012. godine diplomatska aktivnost. Da se ovako svađate u studiju na temu koja uopšte nije tema. Ne, ovo je uvek tema. Da li može jedna osoba, evo u ovom
ja vam kažem, ja govorite, ovo je izuzetno važna tema kada vam neko kaže da ste uništili državu, da ste uništili narod. Ne, i vi ste odgovorili. Ne, ste predali Srbe sa severa, predali ste sever Kosova, to kaže. Sramno. Sramno, i to ste predali Srbe sa Kosova, kao što ste vi bili Vlah. Jeste Vlah? Ne, nisam. Jeste Vlah? Jeste Vlah? Ne, nisam nikad. Jeste Vlah? Nisam nikad ni bio. Pitam vas, jeste Vlah? Recite građanima, jeste Vlah? Manite te dečje igre. Recite građanima, jeste li Vlah? Jel jeste ili niste? Ja vam kažem pet puta. Jel niste? Ma nisam, brate. Znači, sve vam je jasno. Sve vam je jasno ko govori istinu, ko govori neistinu. Idemo dalje. Dakle, to je važno. Idemo dalje. Gde ćete dalje, gospodine? Možete da mi kažete bilo šta, ali ne možete da kažete da nisam uredali Srbe sa severa Kosova. Koji socijalist radio protiv svoje države i protiv svog naroda. Dobro. U redu i nije u redu, iako je tako, svejedno. Molim vas, sada, napravili ste interesantnu, ono, superćelijsku oluju ovde u diskusiji. Nekad je poželjno, ali je četvrno. A gospodin Glišić je pomenuo novu DSS. Izvinite, moram samo da vam kažem jednu rečenicu. Ne, gospodin Glišić pomenuo novu DSS. Evo, svi smeju, zato što delo je kao da ne možete samo malo sada da se držimo ove teme. Ajde čujem, ajde čujem. A nova DSS je vezana za ove izbore. Ali, gospodine Milićević, u tom kontekstu ste poveli novu... Ne znam kako... Da li imate osjećaj prema nekome ko je sada vas slušao 15 minuta, da sada nešto kaže, molim vas. Pa makar ste iz parlamentarnog života, ali izgleda da je iz parlamenta u vas ušlo ono što svi mi ne volimo da vidimo u parlamentu. A šta ne volite da vidite? Takvu ofanzivnu diskusiju, neverovatno... Ne, nego argumentovanu diskusiju. Neverovatna, ona je argumentovana. Gospodine Glišić, da li vam ovde, prema svemu što se dešavalo prethodnih dana i nedelja, ukazuje da će doći do bojkota i u opoziciji su vrlo različiti tonovi. Danas je Pokret slobodnih građana izašao iz tog poslaničkog kluba sa Strankom slobode i pravde. Ne slažu se oko toga da li treba bojkotovati izbore. Tako i u drugim strankama. Jel vlast treba da zabrine to što se ipak najavljuje ta mogućnost? To je, što se tiče probriselske opozicije koja je ovde pretežnija, iznuđeni su to potezi. Jednostavno vidi se da nije postojala neka jasna strategija, jer u bojkot vi ne ulazite tako što se začudite, nađete se u bojkotu, pa onda pozivate ljude da učestvuju u bojkotu koji bi trebalo da bude aktivan ako hoćete nešto da promenite. Bojkot je uvek posledica jednog velikog narodnog pokreta koji neće više da trpi ono što mu se ne sviđa i kaže više neću da poštujem pravila igre, neću da idem ni na izbore. Obično to onda ima smisao kad imate jedan jak pokret koji traži nešto i onda na kraju bojkot bude jedan od načina borbe. Ne može bojkot da vam bude politička platforma. A jel sada opozicija ima razlog da pristupi bojkotu? Opozicija uvek ima razlog da pristupi bojkotu, kao što i pre imala, kao što će imati i posle. Jer s tom imamo suštinski problem. Jedna stvar je razlog, pravi razlog, a druga stvar je pravo. Ne, ja govorim o tome da mi ako hoćemo ozbiljno da kažemo da je naš izborni sistem problematičan, to je nešto što niko ne osporava. To čak ni na vladajućoj stranci, zato su i ušli ovaj proces pregovaranja i čak dok sam bio opozicioni poslanik u jednom dogovoru su i neke amandmani koje je Narodna mreža predlagala prihvaćeni od vladajuće većine. Znači, bilo je tog razumevanja, svi shvatite da je u političkoj klasi da mi moramo da prilagođavamo izborni sistem i da ga menjamo. Pre svega problem je veliki nama na lokalu što bez neposrednog glasanja za odbornike mi imamo problem što potpuno dobijamo ljude koji, krijući se za svojih partijskih lidera, nisu kvalitetni da vode opštine. Tako da tu će puno problema biti. Sad, šta je problem, mislim, probriselske opozicije, kako je nastupila? Vi ste krenuli sa pričom da je sve u redu. Vaši čuvari kutija su ispotpisivali zapisnike. Odjednom je onda nastao problem. Kad ste podigli sve na problem, onda ste rekli velika je bila izborna krađa. U redu je, ajde da vam verujem. Ali onda ne možete da uzmete mandate, da uđete u Skupštinu i uzmete mandate. I od tog trenutka narod koji ih je podržavao, pričemu 24% probriselskoj opoziciji su dali mnogi ljudi koji njih doživljavaju kao najozbiljniju opoziciju, a ne zato što ih ideološki podržavaju. E, ti ljudi su sad razočarani i odjednom vide ljude koji kažu velika je bila izborna krađa, ali mi ćemo ipak da uzmemo mandate. Čekajte, a mene pozivate da sutra protestujem, da možda dođem u sukob s nekim na ulici i ostalo, a vi ste uzeli mandate i onda vam cela strategija u pregovorima za beogradske izbore nikad nije jasna, nego čas jedni hoće, drugi neće, dođete u situaciju da vam je bojkot izgovor, a ne ozbiljna platforma gde vi znate šta hoćete s tim da postignete. Gospodin Vukadinović se bavi istraživanjem javnog mnjenja, prati rejtinge stranaka. Da li je tačno da opoziciji jako pada rejting i da bi, ako izađu na te izbore 2. juna, gore prošle nego 17. decembra? Imate jednu reč viška. Prvo, svako ima neke svoje drugačije nalaze. Vi ste rekli jako, ne padim jako, ali čini se da je taj rejting nešto slabiji po našem nalazu, ali to se menja, pritom se može pogrešiti, slabije nešto nego što je bilo. Ali zato porastao prvo rejting pomenutom MIU.
Dr. Nestorović je porastao, znači nije porastao broj glasova koji je glasao, sad kao glasali su za Srbiju protiv nasilja ili za, ne znam, ovu Nadu, a sad glasaju za SNS, to se naravno ne dešava, nego je jedan deo otišao u abstinenciju, o tome se jedan deo je razočaran, bilo iz ovih razloga, iz nekih drugih, jedan deo opozicionih birača. Dakle, ne jako, ne mnogo, ali činjenica je da njima treba više. Da li ste bolje ovo rekli pre nekoliko dana? Mi neće biti samo jezičak na vagi, nego malo veća jezičina. Time ste hteli da pokažete koliko su u nekom rastu. To ste lepo citirali, to je nam bila malo ovako jedna šaljiva formulacija jezičina, ali meni je to malo fenomen, ali ja ga konstatujem. Nemam nikakvih razloga da podržavam ili da ne sagitujem za mi naprati, kritikujem ih iz različitih razloga, ali mislim da je u ovom trenutku, ja pušem razlijem ono što je Babi Milo i što je se snilo, može se pogreši. U ovom trenutku oni su jači, sigurno su jači nego što su bili. Da li će oni spasnuti, da li će se izduvati taj balon do, ne znam, juna ili do septembra, ne znamo. U ovom trenutku, to je frakcija oko profesora Nestorovića. Da, kad tamo kaže mi da se ne lažemo, iako ja recimo duboko cenim, ne znam, Branka Pavlovića, neke ljude tamo, pojedince koji su u drugoj strani, mislim da su vrlo ozbiljni ljudi, nikad ne bih potcenjivao, pa kao i na ovoj grupaciji oko doktora Nestorovića, ali faktički kad ljudi kažu mi glas iz naroda, oni misle na to. I njima je porastao rejting, ovi se drugi praktično u ovom trenutku ne vide. Dakle, ne kažem da je to dobro, ni sjajno, ne kažem da će tako ostati. Znači, to sam odgovorio vrlo pošteno analitički. Politički pak, ja ne mogu da ne konstatujem da, nažalost, ovo što je demonstrirao gospodin Milićević, to je ono kako vlast i vladajuća koalicija vidi dijalog. I on se čude što neće s njima da se igraju. Ja sam tolerantan, generalno mogu da, i slušao sam se u Skupštini, trpao sam malo neku šikanu, neka sam iskoristio priliku. Neku šikanu od strane vlade. Ste vi trpili od moje strane? Ne, koliko pogodimo. Niste vi sad jedini toliko bitni. Ne, obraćate se meni, pospitam s moje strane. Pa vama kao predsjedniku vlasti. Ja se, znači, vama kao predsjedniku vlasti. Onda ću vam ja odgovoriti kao predsjednik vlasti. Da, naravno. Ali svi jedni. Samo sekund. Ali, poenta je u tome da ova vlast ne dozvolja nikakvu kritiku na svoj račun, posebno tamo sa ove nacionalne strane. Jer oni računa ovima, kažu, vi ste izdajnici i tako dalje, briselska opozicija, što je delom tačno, delom i nije. Pa znate ko je napisao i odgovorio najžešće i najviše negodovao zbog Kristofera Hila u Skupštini Srbije? Dragan Đilas. Iz kojih razloga, koliko iskreno, možemo da raspravljamo zašto? On je, dakle, najoštrije jedno pismo onako koje bi mnogi na ovoj desnoj strani političkog spektra pitanje da li bili spremni da ga potpišu, on je to napisao Kristoferu Hilu. Šta vi radite, ko si se pozvao i osudio ga i obtužio ga i da podržava vas? Što ja i mislim da podržava vas i da podržava sve vreme ili barem godinama. Zašto? Neka se građani i gledalci zapitaju. Da li možda zbog toga, i to mi je posljedna rečenica, možda bude i emisija i posljedna rečenica, zbog toga što je ova vlast došla 2012. godine i zato što je prihvatila da uradi ono što ni Tadić, ni Koštunica, ni Đinđić, ni Milošević nisu hteli. 2011. je to urađeno, a kada dođete i kada dobijete odgovornost 2012. godine, totalno je neodgovorno da obaveze, naravno da kao odgovorna vlast preuzimate obaveze koje su potpisane od ranije. To je ono o čemu sam ja malo čas govorio, a o tome nije bilo popularno govoriti 2012. jer su 2012. bili izbori i ja tu stavljam tačku. Kada je reč o gospodinu Hilu i kako je ovde već rečeno podmoranjem gospodina Hila, Srbija ne čini ništa podmoranjem. Da čini podmoranjem, predsednik Srbije i državno rukovodstvo ne bi sačuvalo svoju samostalnost. Jedna mala država, mala po površini i po broju stanovnika, je sačuvala svoju samostalnost. Retka u Evropi. A samostalnost znači da ne želite da u geopolitičkim okolnostima da se svrstavate ni na jednu ni na drugu stranu, ni ka istoku, ni ka zapadu. Pominjete samostalnost, a ja hoću da vratim razgovor na temu emisije. Da li je Socijalistička partija Srbije izgubila samostalnost time što je sada na listi zajedničko? Naravno da nije, ali zašto vraćate? To je politički oportuno bilo, ali pitanje je koliko je za SPS isplativo. Znate zašto? Zato što želim da govorim o onome o čemu ste se dogovorili kada smo pozvali o temu, a ovo je tema. Izbori 2. juna, a ne dešavanje iz 2010. 2000. ili 90. Koliko god imam respekt prema istoriji, ne dovodim u pitanje da li je to važno, jako ili je važno. Što ste govorili o istoriji? Zato što sam bila dovoljno prijatna da mogu da procenim. A onda kada sam ja došao na red, onda ste... Je li vam neprijatno pitanje šta je sa samostalnošću Socijalističke partije Srbije? Nema za mene neprijatnih pitanja, ja odgovaram na sva pitanja. Ja sam samo želeo da kažem zašto je važna samostalnost. Da bi na međunarodnom planu odbranili naše nacionalne i državne interese.
I zato je važno da sarađujemo i sa Istokom i sa Zapadom i da, i da jačamo regionalnu saradnju. Stavljam tačku. Naravno da nije izgubljen identitet i da neće biti izgubljen identitet. Ovde je suština u sledećem. Dakle, važno je da osetite trenutak kada morate da se izdignete iznad stranačkih interesa. Mnogo je političkih stranaka na političkoj sceni Srbije, ali je jedna Srbija, jedan je Beograd. Važno je postići što širi konsenzus među svim onima koji žele da učine nešto za Beograd, koji žele da preuzmu odgovornost za budućnost Beograda i odgovornost za budućnost Srbije. I to je ono što smo mi učinili. U ovom trenutku najvažnije je jedinstvo. Srbija je uvek bila jaka onoliko koliko je jedinstvena. Srbija je crpela svoju snagu iz jedinstva. Ako me pitate konkretno o predizbornoj koaliciji koja će učestvovati 2. juna na izborima. Što se tiče onoga o čemu je malo čas bilo reći, i o istraživanju. Vaše stranke to ne smeta? Pa ja sam danas čak imao prilike da razgovaram sa članovima naše stranke, recimo u Vojvodini, juče, ne znam, u nekom drugom gradu, više ne znam koliko sam gradova obišao, onako uz jedan neposredan razgovor, i ja ne vidim da im smeta to što se borimo za Srbiju, što se borimo za Beograd, što se borimo za svaku lokalnu samoupravu u Srbiji. Ali, znate, kada govorimo o beogradskim izborima i o konkretnom rejtingu i o konkretnom istraživanju, ja sam čovjek koji se zaista nikada nije osvrtao na istraživanja. Po meni istraživanja, znate, one procente kada sagledam, volim da ih pogledam, ali istraživanja analiziram na nešto drugačiji način u dugoročnom smislu, jer ona treba da daju neke druge, daleko značajnije i važnije odgovore. Ali ako želite da znate, pa vaš dnevni list je objavio istraživanje i imali ste uvid istraživanje, zašto ne kažete? Da SNS-u raste rejting. Da koaliciji raste rejting i da je 13% čak iznad trenutnog rejtinga, više od 13% iznad trenutnog rejtinga takozvanih, samozvanih predstavnika opozicije. I gospodine Glišiću, kad kažete pro-briselska, ma kakva pro-briselska, ja zato kažem samozvana. Nemaju oni podršku ni Brisela, do juče su dosedeli po različitim kanabejima, u različitim ambasadama, očekujući da će dobiti podršku za bojkot, za ovo što pokušavaju da naprave, da li će izaći na izbore ili neće izaći na izbore. Verujte, taj bojkot, pa to niko ne podržava. To ne podržava niko u Evropskoj uniji, to ne podržava niko u Sjedinjenim američkim državama. To uopšte nije stvar za koju će dobiti podršku. Imate izbore, imate legitimno raspisane izbore. Onda nisu probiselska, znači da su samostalni, pošto, evo vidite... Oni su samozvani. Aha. Oni su samozvani zato što je sraman način na koji su napravili okupljanje. A rekao sam šta je bio koncept. I rekao sam o čemu su govorili, da se ne vraćam u prošlost, jer će ispasti da se opet vraćam u prošlost. Dakle, rekao sam koncept koji je sraman. Zloupotreba ljudske tragedije i ljudskih osjećanja da bi politički profitirali. To nikada u životu ne bih učinio. Nikada u životu ne bih učinio. A evo vidjet ćete kako će proći na izborima oni koji su bili spremni da preuzmu odgovornost za budućnost Beograda, naspram oni koji su se bavili političkim kalkulacijama, što za mene nema previše smisla. Kada izađete pa kažete, ne, znate vi da nemate dovoljno odbornika, o tome smo ja malo čas govorili. Nemojte, ja nikada ljudi imenom i prezimenom nisam spominjao, ali vam kažem sa 100%-nom, milionitom sigurnošću, nije bilo dovoljno odbornika listu koju ste spomenuli da pređe na, ne znam, tamo neku drugu stranu i da se napravi neka većina. Nije bilo. Postojala je legalna većina okupljena oko vladajuće koalicije. Rekao sam vam zašto nije napravljena. Ali vidjet ćete kako će proći. Evo, sačekat ćemo. Ja nikada nisam podcenjivao građane Srbije, nisam podcenjivao u smislu da umeju da prepoznaju ono što jesu njihovi prioriteti. Dakle, politička kalkulacija za mene neshvatljiva. Govorite o doktoru Nestoroviću i Miju, pa budemo realni. Ne pominjem imena nikad, vi ste pomenuli ime. A zna se ko se bavi, vi ste rekli ko se bavio političkom kalkulacijom. Dobro ste rekli. Dobro ste rekli, evo, vi ste sami rekli. To bi vam čak bio problem da tako nešto kažete. Nije vam problem da se izreknu raznorazne reči i sad je problem pomenuti nekog. A koje sam ja ružnu reč izrekao? Da li
koaliciju vlasti, rekla ružnu, raznorazne. Pa ne, raznorazne podrazumeva uvredljive. Uvredljive. Zašto sad sam ja to uvredljivo izrekao? Pa neću da vam parafraziram, a ne kažem ni da je ništa strašno. I naravno, šta je to bilo toliko strašno? Recite mi šta je to toliko strašno. Naročito mi ne pada na pamet da ulazimo u neku diskusiju, zato što politička kalkulacija, znate šta znači politička kalkulacija? Da li vlast plaši to što opozicija najavlja? Znate šta znači kada kažem politička kalkulacija? Ne mislim ja trgovina, nego mislim, kažete, nećete da budete deo vladajuće koalicije, ali nećete da budete ni deo opozicije, eto, sačekat ćete neki svoj trenutak da pobedite. Koga da pobedite? S čime da pobedite? Pa u krajnjoj varijanti, i ako ja nisam u pravu, evo, analitičara, nekoga ko se bavi istraživanjem, mogu da dobiju jednog, dva ili tri odbornika više ako ja grešim. I to je sve. Pa je li to pobeda? Čija je to pobeda? Partijska? Ne, nego vam kažem. Čija je to pobeda? Njihova partijska, njihovog ličnog interesa ili je to pobeda od opštih interesa? I naravno imate treću opciju, to je oni koji su želeli putem haosa i putem nemira da dođu po svaku cenu do vlasti, do funkcije i do fotelja. Šta ste me pitali, izvinite? Hvala vam što mi dozvoljavate da vas pitam. Pa odgovorio sam. Da, u redu. Mnogo je pitanja. Pa evo, znate koliko sam ja ovdje zapisao pitanja? Gospodine Milicic, samo trenutak. Pa ja na sva nisam uspravljala. Hoću da vas pitam i ne želim da se preklapamo tako da ja pričam paralelno sa vama. Pa pitali ste ga već, pa dajte vam gospodin Glišić, evo ja. Ali ako možete da kažete u jednoj rečenici, ja ću da vas pitam. Ako će to trajati još punih 5 minuta kada se emisija završi, onda ne moramo da čujemo odgovor na to pitanje. Sada je to bila mala šala, vrlo kratko. Da li se vlast, koalicija vlasti kojoj pripadate, plaši toga da opozicija u tom velikom delu bojkotuje izbore? Ne, nema razloga da se plašimo iz jednog prostog razloga, jer kada govorimo o zahtevima sa kojima je izašla opozicija, vrlo odgovorno i ozbiljno sagledana dva zahteva, u načelu prihvaćena. Što se tiče trećeg zahteva, rekao sam, nismo fontana želja, ne možete u jednom trenutku tražiti da budu istovremeno izbori, u drugom trenutku tražiti da se izbori razdvoje. To niti je u skladu sa zakonom, to ruši demokratiju. Sve ono o čemu ste pričali, a govorili ste konkretno, ne znam, o biračkim, o tome da se formira komisija koja će se baviti biračkim spiskovima, ta komisija postoji, ali je samo bilo pitanje da se formira modalitet da nema izvršna ovlašćenja, ravnomerna zastupljenost u medijima, naravno, ali ta ravnomerna zastupljenost ne znači da dođete na RTS, uzmete, imate emisiju od 2 do 3 sata pa govorite šta vi želite. Ne, nego imate temu, imate program, imate ljude. Sjajno, što tu vam... To je ono što sam ja večeras pričala. On već istekao kandidaturu za novi mandat ministarski i zasluženo, moram ti, gospodine Milicic. Za poslednje 3-4 minuta... Evo, jedna rečenica, dve, kažete, pitajte. Pitam gospodina Glišića. Da li bi bojkot potencijalni... U stvari, da li mislite, da li imate mišljenje šta će opozicija sada uraditi? Oni su na klackalici, ne slažu se svi i danas sam gledala ko šta kaže. Radomir Lazović nije sasvim siguran. Pavle Grbović jedno, Đilas drugo, Marinika Tepić treće, Zoran Lutovac zajedno sa njima. Znači, nisu se Vladimir Gajić nešto takođe je za izlazak na izbore. Šta mislite, šta će preovladati? Pa ja mislim da je bojkot ovde iznuđena stvar koja je kao jedna od ideja. Tako se ozbiljan bojkot ne sprema. Ozbiljan bojkot mora bude aktivan. Mora, naravno, da kad je aktivan, mora se paziti da ne ispadne nasilan, što je dosta teško. To sve govori o tome da to treba bude poslednji čin jedne platforme političke. Međutim, ovde je to kao neki izgovor u kome se čak ni oni nisu dogovorili. Tako da ja očekujem da će oni na parče ulaziti u izborni proces svako samostalno. Ali je vrlo bitno, sad bi ovdje sam dovezao na ovo što je gospodin Milićević rekao, pošto smo u takvom istorijskom trenutku koji je vrlo neprijatan, gde smo pod velikim pritiskom i da je potrebno narodno jedinstvo i vladajuća koalicija to sa svih nivoa traži. S druge strane bi podržao ovo što je rekao gospodin Vukadinović, da ako to tražite ne možete reći mi patrioti i oni izdajnici. Ja sa probriselskom opozicijom, i kad kažem probriselska, ne mislim ko njih podržava, nego njihov vrednosni sistem je da je put u Evropsku uniju po svaku cenu ispravan. Samo što i kad tako, a svi znaju da sam žestoki protivnik takvog jednog koncepta,
Nikad ih ne nazivam nepatriotama, zato što može i neko ko tako vidi, isto kao i u vladajućoj koaliciji, da smatra da to je patriotski interes. Druga je stvar što ja duboko verujem da je pogrešno bilo kakva priča o evropskim integracijama, jer one više nisu evropske, one su danas evroatlantske. I mi moramo kao narod da se borimo protiv toga, ali u isto vreme to moramo pošteno da uradimo jednim poštenim referendumom, da vidimo šta većina naroda misli i da onda zauzmemo jedan geostrateški pravac, a onda će se desiti da ove bure u čaši vode ne budu bitne, jer imaće mnogo ozbiljnije probleme koje i vlast prepoznaje, a i opozicija danas prvi put je probriselska nastupila suverenistički, napustila je skup protiv volje Hila i ovoga iz Evropske unije. Tako da to pozdravljam. Gospodine Vukadinoviću, čeka se taj 18. april, gde je krajnji rok da ako dođe do neke potencijalne promene zakona o izborima, da se raspišu zajednički i ti lokalni i beogradski. Je li to samo neka nada opozicije ili mislite da i može stvarno nešto? Da li je to nada opozicije? Ja mislim da je to nada vlasti zapravo. Ja mislim da vlasti ne odgovara Bojković. Mislite da će vlast da promeni, pošto Ana Brnabić rekla da sigurno neće. Mislite priko za neki završni predaje, dajte meni minut i po koliko ima vremena. Dakle, ja mislim da se vlast zapravo boji bojkota i zato je sad sve aktivirala, sve spavače, sve resurse i domaće i strane, od ambasadora do analitičara, da razbije tu ideju. Smetala je njima i 2020. godine vlast ideja bojkota i zato su poluuspešno razbili. Zato je smanjivan cenzus u Skupštini 2020. godine. Takođe, u sred izbornog procesa je smanjena cena sa 5 na 3. I boga mi su mnogi polakomili i poleteli na te izbore iz opozicije, računajući da će iskoristiti priliku, pa su loše prošli. Dakle, vlast ne želi bojkot, ali ja ne mislim to loše. Niko nekak priznaju ne želi. Pogotovo ako je Srbija u takvim problemima, kao što kaže gospodin Glišić, i po takvim pritiscima. Pa bolje se dogovara i sa svojim mrskim, ali svojim sunarodnikom, bratom, nego sa tuđinom, da ti tuđin sreću deli i pravdu deli u Narodnoj skupštini. Dakle, bolje da nešto od te servilnosti koje je u Parizu pokazao gospodin Vučić prema Makronu, da bar malo nešto, ne servilno, nego neka se normalno razgovara sa svojim političkim protivnicima iz, evo, opozicije. Kako servilnost? Pa drugo, ajde, snishodljivost. Ovo je krajnja uvreda. Termin nam se završava. Ali ovo je ozbiljna uvreda. Možete reći još jednu rečenicu. Ali molim vas, ovo je ozbiljna uvreda. Pa vi rećete sve vreme. Predsednik Srbije je govorio kao ozbiljan državnik. Izneo jasne stavove Srbije, ako mislite konkretno po pitanju nacionalnih i državnih interesa, po pitanju Kosova i Metohije, kada je rečeno da su obe strane po nešto učinile. Gospodine Glišiću, ispravite me vi ako grešim. Je li tada vrlo precizno i taksativno navedeno šta je to što jedna strana jeste učinila, zapravo jedna strana apsolutno ništa nije učinila, a druga strana želela nešto da doprinese i želela normalizaciju odnosa i vrlo jasno rekao, poštojemo mi integritet Bosne i Hercegovine, ali poštojemo i integritet Republike Srpske u okviru Bosne i Hercegovine. Time završavamo. Upozoravaju me već iz režije da smo malo probili termin. Hvala vam najljepše što ste, eto, pružili ste vrlo dinamičnu emisiju večeras. Hvala na tome. Poštovani gledalci, pratili ste Usijanje. Gostovali su Đorđe Milićević, ministar bez portfelja, Đorđe Vukadinović, politički analitičar i urednik Nove srpske političke misli i Vladan Glišić, advokat i osnivač Narodne mreže. Ja sam Silvija Slamnig. Prijetno večer.